I pozdrav dragi ljudi, ja sam Johnny, a vi dobro došli na Johnny Media YouTube kanal. Gdje ste familijo, gdje ste prijatelji, šta ima kod vas, kako ste? Nadam se da imate apsolutno završeno, prebrutalno, pregenijalan dan, da ste mi opušteni, da ste mi top. Danas je, ljudi moji, kako bi jedan moj prijatelj rekao bez ova dva zuba, čubota je danas, danas je čubota, ili ti danas je, ljudi, subota, dan za opuštanje, dan za čilanje, ljudi moji. Danas će biti nekoliko top utakmica, gledat će se Premier Liga, moj Liverpool, malo ću gledam Barcelonu, Valencija, zanimljiv je meč, City igra, da vidimo Haaland možda da svoj 20. koji gol, ne, Haaland je bolest, napišite u komentarima kako vam se čini i koju ligu najviše pratite, a mi ćemo danas da ispratimo, ljudi moji, najbrutalniji event koji dolazi u FIFA Mobile. Danas ću da vam kažem kad dolazi World Cup mod, ljudi moji, šta bi moglo sve da bude u njemu i kakve su kartice. Znači, sve ćete da vidite danas, ljudi moji, preuzbuđen sam. Idemo. Draga moje familijo i dragi moji ljudi, danas pričamo verovatno o potencijalno najjačem eventu ove godine u drljavoj FIFA Mobile 22. Event koji će, ljudi moji, vratiti neke igrače FIFA i dovesti nove igrače FIFA Mobile. U pitanju je, ljudi moji, svjetsko prvenstvo u Kataru. Znači, ovaj event će tako i da izgrmi i bit će neverovatan, ljudi moji, a ja ću danas da vam pričam o tome kako će izgledati, znači imam zvanično kako će izgledati kartice, znači vidjet ćete sve kad nam dolazi taj event, kako bi mogao da izgleda taj event, tako da ljudi očekujte ludilo božje. Dragi moji ljudi, pošto vi svi znate da sam ja teška Baba Vanga i da sam ja do sada, ljudi moji, znači bukvalno sam gledao u pasulj i pogodio sam do sada skoro svaki event kada će da izađe. E pa ljudi moji, ja mislim, znači, da će ovaj event, znači svjetsko prvenstvo u Kataru, izaći, ljudi moji, 10. ili 17. Znači, pazite ovako, svjetsko prvenstvo počinje 20. a event Liga šampiona, ljudi moji, završava se, kad se završava, pogodite kad se završava, završava se, ljudi moji, 10. četvrtak. Ja onda, ljudi, znači siguran sam i ubeđen sam da će doći 10. u četvrtak novi event Katar ili da će doći 17. ali iskreno više bih volio da dođe 10. jer toliko jedva čekam taj event i definitivno mislim da će biti najjači event. A ljudi moji, sad napišite u komentarima šta vi mislite ko će osvojiti ovaj neverovatan, ovaj divan pehar. Ko će ga podići, da li će to, ljudi moji, biti Mitrović sa jedne strane ili Modrić sa druge strane. Zezam se, ljudi moji, ali iskreno jako bih volio, na čaj, svi spamujte hashtag Hrvatska i Srbija do finala, voleo bi naše reprezentacije balkanske da prođu što dalje mogu, to bi bilo apsolutno neverovatno. A iskreno, ljudi, po meni, moje mišljenje ko će da osvoji svjetsko prvenstvo, ja mislim, ljudi moji, da će ga osvojiti Brazil, jer po meni Brazil ima najlepšu reprezentaciju, ali ako mene pitaš najviše ko bi voleo ono da osvoji, jeste, ljudi moji, Messi i Ronaldo, znači Portugal, da imamo finale Portugal-Argentina, to bi bilo najjače. Vi pišite u komentarima šta vi mislite, a sad ćete, ljudi, da vidite zvanično najjače kartice ovog eventa u životu, jače kartice niste vidjeli. Ovo je, dragi moji ljudi, zvanična dizajn kartica u novom eventu, znači ovako će izgledati kao neki dijamant, po meni je dizajn kartica prebrutalan, šta vi mislite, pišite u komentarima. A ovo su, ljudi, potencijalni rejtinzi, znači ovo su potencijalni rejtinzi repke Francuske, na primjer, Koman možda neće imati 86, možda će imati 104 ili tako nešto, uglavnom vidjet ćemo kako će to biti, ali, ljudi moji, ja bi iskreno za početak ovog eventa voleo da pekujem Mbappea i Kantea, šta bi vi volili da pekujete, pišite u komentarima. A sad, ljudi, pazite sad, znači, puštam vam takav snimak, znači, kako će izgledati potencijalno kartice, koji će igrači tu doći u eventu, ma vidjet ćete, ludilo mozga. Pazite sad ovo, ljudi, zvanično potencijalne kartice novog eventa. Tu je, ljudi moji, 103 Werner. Pa ko bi voleo 103 Werner, znači, Werner bi, ljudi, izdominirao koliko je brutalan, znači, Werner je savršena kartica. Tu je 104 Van Dijk. Ja bi iskreno obožavao da mi dođe ovaj Van Dijk. Znači, ljudi moji, znači, pao bi na guzicu kad bi mi upao Van Dijk. 103 Upamecano uopšte nije loša kartica. Zamisli 103 Upamecana, bio bi apsolutno savršen. I Francuska deluje odlično.
Ma son, brate, Sonaldo, motherfucking, Penaldo, Ronaldo, motherfucking, jo, kako ja volim ovog Sona, brate, voleo bi Sona, o, Rashford deluje brutalno, Rashford je strašno dobra kartica, kad bi mi je Rashford upao, ma, majko, rođena, i ovaj Rafinha je brutalan, pa nema, koja kartica nije ovde brutalna, i jako mi se sviđa dizajn kartice, vi pišite u komentarima kako se vama sviđa ovaj dizajn, meni je ovo pre brutalno, i ovaj, znači ovaj dizajn je zvaničan dizajn, vidi ga Puliša, a lep je, zgodan je mali, tu je naš brat Pedri, koji izgleda apsolutno takođe neverovatno, deluje mnogo lepo kartica, sviđa mi se ljudi moji, niste svesni koliko mi se sviđa. I Neymika mi, kako mi se ovaj Neymika dopada, majko, zamisli Neymiku u napadu, znači Neymiku, vidi Neuer, motherfucking legenda, Neuer i Neymika u napadu, ma to dominacija na maks, mnogo lepe kartice, Omora, čuveni offside Morata, on mi ne treba, offside Morata mi apsolutno ne treba, šta ćeš mi ti čoveče moj, Modrinho, vidi ga, motherfucking Modrinho, kako lepo izgleda kartica, ovo je možda njegovi posljednje svetsko, vidjet ćemo, tu je i Messi, možda i ovo njegovo posljednje svetsko, pogledaj koliko je brutalna kartica, koliko on moćan, majko rođena, pa i sad dalje, znači, pazi Mbappé-a, jao, bit će jedna od najjačih kartica na svetskom prvenstvu, sigurno, svi će ga želeti 100%, znači, lik je domi, o, vidi Mane, vidi moji Mane, jao, majko, kako je bolestan. Kako je bolestna, 104 Mane, ko zna koje će ocene imati lik. 105 Lewandowski, ljudi moji, ja bih voleo apsolutno, znači, šta bi vi voleli najviše da vidite od ove kartice? Ja bih apsolutno sve kartice voleo da vide, sve mi se kartice sviđaju. I ovaj Kimmich, brate, defanzivni vezni Kimmich, jao, majko, kako bi on bio dobar. Kako bi upao na Kec na 11, to bi, i Kane, pa dobro, Harry Kane, Harry Maguire i tako ta ekipa. Ti Englezi mi realno ne trebaju, zezan se ljudi moji, Griezmann, pa... Ne znam, Griezmann iskreno nije ni zaslužio neku 103 karticu, ali vidjet ćemo. Možda bude dobar na svetskom, ljudi moji. Tu je Fernando Torres koji ima 101 odličnu karticu, on mi se apsolutno dopada, brutalan je, ma baš je brutalan, pišite u komentarima kako vam se sviđa. Tu je 102 De Jong, definitivno imati jednu od boljih kartica i verovatno će njegova kartica biti free to play, verovatno Messi i tako te lude kartice neće biti free to play. Kevin De Bruyne 105, nice, fino, odlično. Davis, Davis bi bio bolestan, brate, ko zna koju bi pejsač u lik imao, to je bilo stravično, brate, dobro. Onda je tu Courtois, bolesni Thibaut Courtois, ljudi moji, bolesti, najjači golman na svetskom, sigurno, znači, definitivno, znači, Cristiano, motherfucking Ronaldo bi bio brutalan, majke mi, brutalan bi bio, strašna kartica. Bruno, pa bez Brune ne bi mogao da zamislim, znači Bruno i Roki, znači kad bi njih dvojici imao, to je takav link, znači link Portugal United, znači link takav, vidi ga Gareth Bale, vidi ga legenda Velsa, možda i ovo njegovo posljednje svjetsko prvenstvo, to se nikad ne zna, mislim malo glupo, vidi Alisson, brate, brutalan je, oni brati imaju i Alissona i Edersona, ah, kako oni imaju dobre golmane, a pogledaj sad ovo, znači pogledaj sad ovo, je, mislim ovo sad gledamo sve kartice, ali ajde ovo da pogledamo, znači tu je Bale, Pulišić, Alisson, Torres, tu je Upamecano, vi pišite u komentarima koju bi od ovih kartica najviše želeli i šta mislite, da li će ove kartice doći. Do sada sam dosta kartica pogodio, ali voleo bih da pogodimo još kartica, tako da pišite u komentarima na koga ste se onako baš napalili. Ja sam napalio na Manea, Davisa, Rokija, Messija, Mbappé, pogledaj, ovo su najjače kartice ovog eventa, ovo bi bile Kevin De Bruyne, Neymar, pogledaj ti to ludilo, pogledaj ti to, znači bolesno ljudi moji, a ovako će ljudi moji u eventu izgledati, čisto da znate, zvanično, znači ovako izgleda zvanično jedna kartica, a pazite ovo ljudi, voleo bi da dođe i pazite ovo Mbappé, a pazite sad ovo, znači pazite sad ovo, može da dođe ikona Pele, a ovo bi ljudi najviše voleo, znači ovo bi ljudi, samo malo da vratim snimak, ja se izvinjavam, ovo bi ljudi najviše voleo, znači ovo prešao mi je, jao majko, da li je ovo realno? Ovo bi, dragi moji ljudi, najviše voleo, znači da dobijemo najobičniju 91, bilo koju karticu Messija, to toliko nije ni bitno i onda ljudi moji, ako on ide, znači nemam pojma, ako dođe u polufinale, finale ili tako dalje, da njemu bukvalno skoči over, da mu skoči rating, to je bilo brutalno, šta vi mislite o tome, da bude road to final ili tako nešto, da naprave tako nešto, na primjer, ti sastaviš ekipu od 85-6 kartica 7, koje misliš da će proći dalje i tako dalje, i onda oni prolaze dalje i te kartice dobijaju što veći overall, to bi meni bilo prezanimljivo, i pišite u komentarima šta vi mislite o tome.
Ja mislim da bi to bila apsolutno brutalna stvar, takođe nove ikone, takođe Mbappé da bude brutalan, savršen, takođe da tu bude Vlahović Puškaš kao nova ikona, kako mi se sviđa ovaj dizajn kartica, takođe Mbappé, kao što sam ono rekao, da bude Road to Glory, a ovako bi ljudi mogu da izgleda novi potencijalni event. Pazite sad ovo, znači pazite sad ovo, znači da imamo tu meni, znači klasičan meni gde se uzima neko 89 plus kartica, da dođe 105 Modrinho, već smo videli neki dizajn kartica, ali ajde da pogledamo još neke dizajnove kartica, ovako ljudi prošle godine izgledala, pa se sad ovako, znači bože prošle, 2018. godine ovako izgledala FIFA, znači najjača FIFA ikada, pišite u komentarima, definitivno najjača FIFA ikada, a ovako je ljudi izgledao World Cup mod, bio je prezanimljiv, bio je brutalan World Cup mod, a ovako bi mogao ove godine da izgleda, pogledaj ti taj dizajn, pogledaj ti to, znači pogledaj tu da bude Davis Eriksen, da idemo i po igrača ovako, znači to bi iskreno bilo zanimljivo, jes da liči na ostale eventove, ali pazite ovako, znači da izgleda ovako, meni bi i tu da bude ikona Garenčo, meni bi ovo bilo prebrutalno, šta vi biste, pišite u komentarima, tu su Rocky, Messi, Neymar kao najbolje kartice, evo je ljudi grupa A, najbolje kartice iz grupe A, ovo bi bilo iskreno mnogo zanimljivo, evo grupa B, najjače kartice, tu je Harry, Reinica, Bale, Agafa, tu je Messi, Ochoa, mnogo mi se sviđa iskreno ovaj dizajn i ovo sve, ali kartice će biti trouglaste, ali ovo će možda, po mom nekom prediktu, možda biti najjače kartice iz tih grupa, nemam pojma, vidjet ćemo ljudi moji, sve zavisi, znači sve zavisi, evo ga i Kevin De Bruyne, tu je i Modrić, i Ziyech, i Davis, i Neymar, i Kostić, i Akanji, Onana, kako fino ovo izgleda, majko, Ronaldo, naravno, Valverde, Rocky, grupa H, realno Portugal lagano prolazi. I to mi je to, ljudi, šta drugo da vam pričam. Nego, ajde, pogledat ćemo još ove kartice. Ajde, kad smo već tu, znači, Davis 101, 103, Ching, ne znam ni ko je ovaj lik, iskreno, lik iz Koreje. Eriksen bi zaslužio neku brutalnu karticu i možda i dobije neku brutalnu karticu. Knabrija, brutalan, bolestan, šta drugo da kažem, voleo bi njega da vidim, iskreno, Modrinja bi najviše voleo, Modrinja, Mitrovića, Vlahovića, Tadića, ima sastavi, brate, balkansku ekipu, Nkunku brutalan, Nkunku bolestan i brutalan, mnogo mi se sviđa, Harry Kane, brutalan, Harry Kane, bolestan, jedva čekam da vidim taj novi event, jedva čekam da vidim kartice, znači, jedva čekam sve, majke mi, znači, sve jedva čekam, Van Dijk, apsolutno nevjerovatan, Alaba je nevjerovatan, Bože Alaba, Alba je nevjerovatan, mnogo nevjerovatnih kartica, Neymika kao nevjerovatna karta, vidi 107 kartica, zamisli da dođe njegov, ali ne verujem, mislim da će doći 104, 105, Messi da dođe 107 kartica, bilo bi apsolutno pre bolesno. Rocky bi bio mnogo bolestan, Rocky je i ovako bolestan, i ovako bi bio mnogo, mnogo prebolestan. Garinča kao glavna ikona, ma realno najjače nešto. I to je to, dragi moji ljudi, od mene za danas, šta vi ljudi moji kažete, šta vi mislite, kako izgleda ove kartice, kako vam se ljudi sviđa dizajn i šta mislite, da li će onako izgledati kako sam ja, kako ste pogledali, da li će tako izgledati novi event ili da li će izgledati nešto drugačije ili šta mislite da nam daju neke 90 kartice i onda ako oni dođu do finala ili tamo dalje da je njima skaču kartice ili tako nešto, to je bilo prezanimljivo i pišite u komentarima da li bi voleo kao 2018. da dođe onako odvojeno, znači da imaš običnu FIFA i da dođe onako obična FIFA 22 i da dođe kao World Cup mod FIFA 22. Da bude dve igrice u jednu igricu, ako me neko razumeo, ali nije ni bitno. Uglavnom, dragi moji ljudi, do sljedećeg videa, ogroman, veliki pozdrav. Ljubim vas i voli vaš Johnny, mnogo ste mi dragi ovako svi. Hvala vam ljudi na podršci, nemate pojma koliko znači. Ćao, zdravo, vidimo se u nekom sljedećem videu. Pozdrav!